Kad upoznaš nekog i kaže ti da nikad nije zaplakao, moje mišljenje, nemoj da se družiš sa njim. Kad i sa 10.000 eura jedem lebo i salama. I mnogo mi je lepo. Ja sam skroman, znaš. Ljudi uvek traže nešto i veće, i to je i normalno. Ali nekako, možda me odvedeš sad jedan mesec, meni lepše ovde nego tamo. Primjer, hoću da kažem, skromno živim. Recimo, kad je bio sajam i tašar, Đusko, ovo sve, ja nisam ni znao Znao sam da sam zvezda, nisam znao sad. Zato me, eto, narod danas, ja danas svi pozdravljam s decom, gotivim, kako da... Znaš, sad ja sam kao zvezda, šta znači to zvezda, da se ne pozdravljam s ljudima? Svi misle da je lako. Lepo je sve. Lepo je živeti i zvezda biti. Ali kad treba da živiš kao zvezda, treba trčati, pevati, juriti, voziti. Pogotovo ja skakati kolima, 30 godine. Uvijek nekom nešto fali. Tebi? Šta znam, ja sam za sad zadovoljan moj život. Ne treba mi ništa. Ništa? Treba mi i ne treba. Da bi živio normalno, ne treba mi ništa. Sad ako hoću se življam, treba mi jahta od... Šta ja znam, 70 metara, treba mi mlazni avion i ne znam, šta. Treba mi harem od 50 žena, treba mi palata jevi. Da, možda si mogu da napraviš, pa makar tu jahtu. Ma što nisam mogu jem. Na ko bi onda potrošio lovu u gradu? Znaš da si najviše para potrošio? Pa na izlaske. Na društvo, na večere, pijanstva, na zezanje, diskoteke. Moj život se sastoji iz dva dela. Znaš, i onaj ružni i onaj lep. Sad, nemam tu računicu. Mi je bilo nešto. Uglavnom, kažem ti, posle 20. mi je bilo baš ono okej. Stari, šta znam, do 18. negdje. Sam bio tu na nekoj... Gde nije bilo baš bajno. A moj deda je došao posle Drugog svjetskog rata. Pošto je bio u partizanima, bio u logoru. Dole u Makedoniji, valjda kod Italijana tamo, koliko ja znam. I onda su se doselili ovdje u Beograd. Ja sam rođen tu u braće Baruha, pa smo posle, kako se imao možda 2 godine, preselili se u Skenderbegov i tu smo ostali do kraja. A mamina devojačka kako je? Demiro. Aha, to je isto makedonsko prezime? Jeste. A ona je došla s tatom, a ovi su ostali u... Pa celo to pleme iz Ohride, Debar, Resen, šta ja znam, cela ta ekipa je došla naseljena na Dorču, uglavnom. Pa kad su mi se razvili Čale i Keva, ja sam išao u školu, braće Barov, počeo sam da bežim iz škole, nisam da idem u školu. Čale mi je otišao za Austriju, ja sam ostao s babom, onda znaš, nema ko da te kontroliš, a naravno Dorčel je poznat po tome da kakva škola. Odeš kod pokojnog Čika Janka, tu bili su oni fudbaleri, pališ i šta ti. A u to vreme je bilo obavezno da se završa škola, znači dolazi socijalni radnik po tebe kući i si socijalni slučaj, moraš da ideš u domninu. Pa nije mi krivo, pazi, svaki život nosi svoje neko vreme, nešto je dobro, nešto je loše. Ja mislim da ne postoji čovjek kome sve bilo glatko u životu. Znaš, koliko nije bilo dobro, toliko i dobro što se, što ja kažem, namožeš na neki način. Vidiš sve od, što ja kažem,
Ja da napišem knjigu od kartonske kutije do balažije u Vegasu, razumeš to? Ja sam imao dobru šljaku kad sam izašao iz doma, što sam imao tu sreću da odem da radim sa šibicarima. Jer to kad pogledaš, pravi se neki dinar, a nije ništa da si nešto oteo, da je tu neka robija, da si nekog povredio, da si šta, znaš, da si neki sileđe. Ne znam sad kako da objasnim to. Ja sam kao klinac prvo čuo stražu. Znaš, stojiš, gledaš da li će murija da najeđe, onda imaš tu trećinu tala. Onda kasnije malo kad sam ostario, daj da imam i ja pun tal, pa polako vrti ovo, slušaš šta priče, kako pa naučiš i to, pa onda kreneš na zapad. Možda me i to malo sačuvalo što sam radio taj posao da imam da preživim, da izađem uveče sa zezom. Otišao sam s jednim drugom da prodao neke stvari sa Šane i upoznao sam tako Marinu Tucaković. Onda je moj drug njega rekao, vidiš moj drug kako peva, pa smo se tako upoznali i ona mi kao da snimiš ploču, kakva ploča ću i ja i ploča i trte mrte i ubede me Futa i Marina da i Sava Bojić tada uradi tu prvu ploču i tako krenu. Došao pokojnog Rake Đokića, ajde da ga uzmeš, on kaže ne radim s početnicima, pa mora ga viš, ovo je simpatičan, trte mrte, vrte i eto. Uđeš u radnju, uzmeš šta hoćeš i izađeš. Sad više nije tako. Pa nisam ja bio za Šanu nešto specijalno. Uglavnom crni ljudi. Padljivi su. Šaneri su uvijek lepo skockani, fina frizurica, čvora, ovo, znaš. Pa ja mislim da sam giljer uzeo, to ja bez veze, ja skinem moje ove patike, smrdljene u ušima, novi izađem napolje. Ovdje nikad nisam krao. Pa zašto bi krao ovdje ako možeš tamo, ovdje se tada bila batina, bože, sačuvaj. Pa šta znam, Čale mi je dosta tukao, dobio sam dosta batine u Pančevu, jednom sećam se. Tamo smo vrtili šibice na jednom stočnoj pijaci. Pa mi je gepio neki nezgodan puk, dobro me odvalio. Pa ima par slučajeva. A u zatvore si nekada glavio? Jesu, više, kako nisi. Kako bre, kako nisi? Kad? Koliko puta? To je i Düsseldorf, i Švajcarska, i Švedska, i... I gde je najgroznije ovde? Ovdje nisam bio u zatvoru, bio sam pod istragom možda 3 dana i to je to. Nisam nikad bio, šta znam, u CZ-u, u Skeli i tako, nisam. A tamo inostranstvo, kako se ophode? Kako to izgleda? Što, tamo kad sam vidio mi pub namešta krevet u Švajcarskoj, kam šta je ovo? 90 ili 91. 91. ja mislim. Petak 13. Je. Kad kažu, zapamtio sam petak 13, nemoj taj datum malar, jer ma kad te oće, tako je se. Petak 13. I gde je mama bila? Da je sedela? Pa nije sedela, nego je došla onako s punđem, sjećam se, cveće. Došla je tamo gde su one šipke. Znači, dala mi cveće. A tata te nekad gleda? Jeste, gledam ono meso. I šta si ti rekao? Znam, kad smo izlazili, ja nisam znao da treba da izađem okolo, nego ja sa njima, s narodom izađem. Ja sam bio tada i debitant, nikad nisam pevao. Sjećao sam zapali pljugu, kaže, hvala Bogu, kaže, sam jednom ponosan na tebe. Žao mi je što nije malo mladi umro, znaš, što nije više proživao, što da kažem kad sam uspio u životu, znaš, da ja njemu pružim ono što sam mogao da mu pružim. Ja mi isto mlada umrla, ali ipak je duže živjela Čaleta, tako da imala više prilike da, znaš, kad roditelji, najveća radost im je kad gledaju djecu i njihov uspjeh. Nisi znači ono patrijarhalni otac, strog? Pa znaš kako, ja imam jedan odnos sa njom. Nisu svi super. Negde je ona imala po 3-4 keca pa ih popravi, znaš. Aha. Sad sam zadovoljan, okej, 4 godine. Skoro me iznenadila. Mi je rekla da mi upiše neki fakultet, ja kajem sinjamo mi praviš maler u kući. Ali eto vidiš.
negde ti je ove što kažeš, Bog nešto oduzme, negde ti dan gde ti je ono najdraže, znaš, na decu ti vrati. Otkud znaš, ima nešto ti gore. Šta su lepi trenuci kad ti dobiješ decu, kad ti je neki slava kući, kad ti dođu svi prijatelji, tu mi je isto bio lep trenutak da ih vidiš sve na okupu. To su lepi trenuci, nešto što ti ostane u sećanju. Makar možda budeš sve najsrećniji, kad dobiješ decu i unuke. Deca. I unuke. Pa imaš još da si najsrećniji srećen, tko znam. A jesi se više radovao kad si dobio prvu kćerku ili prvog unuka? Priznaj. Ne znam. Kad si se više napio? Kad sam dobio kćerku. Kćerku? Sad kontrolisano, Bio deda sam ipak. mlađi. Mogu sam više da popijem. Kako odgodio za sve. Sve piju, i rakije, vino, i viski, pivo, šta hoćeš? Špiritus. I kad si u toj atmosferi, koju ti pesmu naručuješ muzici? Pa zavisi koja muzika je. Neku, starogradska, narodnjačka muzika, šta naručuješ? Ako su tamburaši, ko te ima taj te nema, te ljudi dajde, znam, fino, lepo. Da, Zvonka Bogdan, dobro. Volim starogradske pesme, ja sam odrastao u Skadavliji. Što mi kažu, Džej, što stavio tu seljačku pesmu? Ja znam zašto stavljam to, jer mnogo seljaka ima u ovoj našoj državi. Oni vole takve pesme i ja sam to snimio zbog njih. Ja uvijek uradim ono što će mi se smeju, ja znam da će to dobro proći. A Beograd nije Srbija. Razumeš? Ja razumem ovo Beograd, Novi Sad, recimo tu gde su malo ljudi koji više vole balade ili neke normalne narodne pesme kao što je Ugasila sam, ali moraš imaš seljačku pesmu na ploči. To su te šansone koje peva Džejran Zanovski ili koje je pevao jedan genijalni srpski kantautor koji se zove Toma Zdravković. To je fenomenalna muzika, fantastična. Šta me je to prevarilo u pogledu tvome? Zgazila si me kao poslednju cigaretu ili kao list na vetru, a ja naivan. Čisto moj slučaj. Ti luda koja živio 40 godina. Šta do 80? 70? Pa dobro, 7 banjki i to je mnogo. Kako mi živimo. Pa ne znam, otko znam. Ali ne bih volao da doživim duboko starost. Ne? Neću da lajem pred kamerama. Ma laj slobodno. A ne? Čim ne možeš više da čvakaš. Ništa, a? Ma idi rikni odmah. A šta, čemu se onda život svodi? Televizor, krevet, i ako nađeš neku babu tu pored tebe, te nervira, sve te boli, daj lekove i šta ćeš da pojedeš? Ovo masno, ne smeš ovo, ne smeš ovo, smeš ovo, idi, ajde crknem odmah u piću.